Evo moj drug, Bohi, autobus. I sve što god ti kažeš, razumiješ ti sve tačno, a oni se tebi smeju. Znači, oni misle da ja pričam budalaštine. Da, a ti sve istinu tačno u detalje kažeš. A ko zna, zna. Ne mogu svi da znaju... Ej, nemoj snimat. Snimam ja napolje ovako. Ej, slušaj. Napolje. Ti, oni se tebi smeju, a ti govoriš činjenice. E pa to. Sve je istina ko duša. Nema greške. Znaš, nema greške. Noj. Joj, narod ide peške. Jeste. Je, stvarno je narod. Znaš ti, Ani, tu čerku moju, ona se slikala s tobom. Ona radi u vrtiću, moja čerka. Ej, da, jedno sam sreo. Sećaš se. Sreo sam je. A? Je, sreo sam je jedno. Tebe ceni. I sad radi ona u Belvilu, znaš. U Belvilu. I ona mene pita, jel ti poznaješ tog i tog ovoga? Kako bro, ne poznao sam sa mnom vozi? Ja sam uvijek na sve. O njima govori putnicima. Sve što je... Kako je? Kaže, šta kaže? Kaže, na primjer, jedno jutro, moji govori, nisam ja kriv što ste vi nervozni, što morate na posao, za džaba idete na posao. E to. Jel za koje vi pare radite, brade? Za 20.000. Pa se svi nervozni. Ovdje. Mi te srća prati. Druže, vidimo se. Braje. Evo, ovo su priče za autobusa, gradsko saobraćajno preduzeće.